To jeste populistički, u krizi kritikovati nekoga i dobro, i to je vaše pravo. Međutim, bez obzira što znam da su mnoge slične partije dolazile u takvim krizama na vlast, a jedna od takvih je došla i posle one velike svetske depresije, i to u Nemačkoj, ja prosto neću dati da se na takve stvari ostane bez odgovora. Da ima ovde predsjednika Skupštine, odavno bi vas iz sale izbacio. Da vi Srpsku naprednu stranku uporedite sa strankom Adolfa Hitlera i da svi ovde u sali ćute, zato što ste vi bitni za vladu. Vreme, gospodine Nikoliću. Vreme, jel da? Da, prošlo je 2 minuta. Gorno, jedno. Da ću ti materijalna replika. Predložit ću da se u ovoj Skupštini uradi alkotest i da oni koji ne prođu alkotest ne mogu da prisustvuju sednici. Ja sam odmah otišao u ambulantu skupštinsku i oni su uzeli krv, pozvali ekipu i dali na ispitivanje. I otišao sam na VMA i na lični zahtev platio, uradio i Vojno-medicinska akademija u Beogradu izdala mi je zvanično, evo, uverenje da je 0,0 nema prisustvo nikakvog alkohola, nigde ništa. A ja sad tražim za njih test. Ko se od njih drogira? Ko je narkoman? Prvi put sam doživjela da mi u skupštinskoj sali priđe ministar i moju diskusiju završi komentarom "Džukelo jedna". Naravno da ću morati da podnesem privatnu tužbu protiv gospođe Tabaković i na taj način ćemo to rešiti na sudu, zbog klevete na račun moje porodice. Rekao sam joj da laže, a narod kaže da laže kao pas. U Banatu nemaju ljudi vode da piju. 50 godina. Genije. Šta ste uradili u Banatu da ljudi piju vodu kad je ravnomerni regionalni razvoj? Magistar Ilić je spomenuo kvalitet vode u Banatu. Ja ne znam kada je magistar Ilić poslednji put pio vodu u Banatu, jer ja mislim da on vodu uopšte ne pije. Opačić jedva čeka da mu Čanak dođe. On svaki dan se raspituje kad će da mu dođe. I kumovi, šta će on bez njega? Gospodin Ilić je lažov sa imunitetom, ali to i dalje ne znači da su njegove laži manje nego što jesu. Ja i vas molim da koristite prikladne termine. Niste počeli sednicu time da pitate gospodina Dinkića zašto je došao ovde da se fizički iživljava nad gospođom Tabaković. Ja vam kažem, dođite sad, gospodine Dinkić. Aj sad. Lako je nju. Ne možete. Dođi, jedva čekam. Pauza 15 minuta.